Sad kad je hlad... Nije interesantno kad je hladovina. Sviće, mlađe, pa ne može to tako da se prođe, mlađe. Sve se napravio da je Vido ostao tamo napravio, sam. Sveća to i ne zna. Nem je izgubio loptu, pola tima ostalo napred. Počeli da igrati na dugačku lopte, Gala da ne kucava dugačku loptu i se ne može, da ne može se igrati. Si nije Max više taj igrač da može da uvati tu loptu i da... Kako ste spustili loptu da igrate, tako se unormalila u takvici. Ne, i stalno stoji slobodan igrač iza naše odbrane. Svi golovi su tako pali. Sam čovjek. Stalno kako sam čovjek. Thank you.
nećeš, mlađo, ne možeš sam proći, brate, mili. Bravo, deki, bravo, deki. Češ, mlađo, jeva. A, u, brate. Ajde, Piljo, daj ga. Jo, bre, brate, mili. A, u, ljudi moji.
Hajde, mlađe. Ko je brži? Ajde,
Pa daj ga, piljo, je. Yeah.